Pred vama stoje muž i žena. Ljudi, venčali smo se. Znam da želite da vidite video sa venčanja, ali dve nedelje smo ga snimali. Treba će mi bar tri da izmontiram. Evo je jedan kadar. Wow, zar nije magično, ljudi? To vam je brak. Brak je toliko magičan. I želimo smo da pokažemo naš prvi dan u braku. Hej, ženo, kako si? Ja tebe puno volim. Hej, muže, ja sam dobro. Kako si ti? Dobro sam. E, muže, aj mi kupiš patike. Znači, žena troši pare, klasika. Brač, mi smo bračni par, bra. Da, mi smo bračni. Bra. I da, flex. Flex, we got the gold, bro. Verujte mi, ljudi, mi smo kao i svi ostali parovi. Prvi stereotip svakog bračnog para je da muž uvek vozi kola. Muž nema vozačku dozvolu, brate, to je stereotip. Istekla mi je vozačka dozvola, zamislite, imao sam vozačku dozvolu 10 godina. Škaš? Jesi osjećaš mator? Zašto, bre? Zašto? Mogli smo pričamo o mom iskustvu, kako sam ja dobro naučio da vozim kola za ti 10 godina, tipično da sam ja postao mator. Pa zašto mator ljudi menja dozvolu? Drugi stereotip je da se bračni parovi svađaju. Kako možeš reći da sam ja matar i imam 28 godina? To je savršeno mlada osoba. Treći stereotip je da muž uvek stariji. E, pa nisam mnogo stariji. Gospodjo. Jesi mogu. Gospodjo. Ljudi, zamislite, ja se dejtam s gospodjom. Nema me smarati. Što ste kratke ruke? Ili jedno čekaš da ja dobijem vozačku, a? Jedno čekam. Kao što vidite, Goca uživa svoje nove ulozi šofera. Gaz, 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 gaz. Uglavnom sam izabrao najgori mogući dan da mi istekne vozačka dozvola. Znači, brate, gledaj ovu gužbu, brate. Izvini, ženo, izvini, ženo, molim ti, izvini. Goca, da li možda me objasniš zašto smo završili nekoj njivi? Desilo se to da ima suda na autoputu, idemo nekom off-road prečicom, izbegamo autoput skroz. Znaš što nismo radili kao bračni par? Šta? Jeli našu prvu pizzu. Pizza je bila najbolja, brate, pizza koju smo mi jeli. Prva bračna pizza, wow. Mislim se zezno što sam sipao puno kečupa, ali nisam. No shit, brate. Nije, brutalno je bilo. Brutalno je bilo. Sam ja tebi pokazala TikTok neka žena kao priča, kao tek se venčala za muža i kao kako da drži muža stalno u neizvjesnosti, tako što ga zove prvi muž. Puno je bilo podrške oko venčanja, želimo svima se zahvalimo na svim divnim porukama i komentarima. Taj film kad bude izašao, taj film će Goco biti nešto najbolje što sam ja izmontirao. To će biti jedan od onih klipa što će gledati na repeat. Pa izvedi. Znaju ljudi kako se koriste čaše, ne možeš da piješ fake iz njih. To ću ja probam. Da mi imamo ovako odvojene poslove i odvojene pare, ja bi ti trošio moje pare. Ove? Ne, ne znam. Bi. Bi. I bi ti trošila moje. Ja mislim da smo mi prerasli Beograd i ja u gužu. Spremna da se ocenimo? Jesam, brat. Na Islandu nije bilo nijednom gužu. U gužvi stojimo već jedno 20 minuta sigurno, ne? Kako? Navigacija kaže 8 minuta u kolima, peške 10 minuta. Znači isto ti je peške i autom, a ovo 10 minuta je realno 3 minuta peške. Nema, eto nema. Si zadovoljan? Sad trebno voziš do šopinga i nemaš ništa da nađeš. Zamisli da nikad ništa ne kupiš u šopingu, a neko pored tebe kupi nešto u šopingu. Kupio sam kačket novi. Kako sam joj govorila, težak život majstorski. Težak život supružnički. Ti si moj suprug. Gospodja, babo. Šta babo, ti će sad imati malo 30 godina, ja neću. Još si muž. Šmaj, još dve godine. Još si muž. Dosta je dve godine, brati, naživit ću se. Iako nam je brak odlično počeo, bili smo jako sretni. Život te je naš. Udarite. Džaba ti je sve. Sjajno i bajno, kada ne možeš da kupiš patike jer nema tvoj broj. I zato sam ja otišao na bestlifeonline.com i našao sam listu 50 stvari da vi kao bračni par imate bolji život. Evo, šta je prvo? Yoga. Oh my god! Ako je Best Life Online rekao da to trebamo da uradimo, mi ćemo to uraditi. Ne. Ako ne veruješ meni, veruj bestlifeonline.com. Ej, chill bro. Prvo je jedan downward dog, da se zagreš. Ako je ne... Oh, sam ispucao, brat. E, šta je to bilo? Zaroni malo, ajde.
Ma ne. Ajde za zagrevanje da ja uvorim neku najtežu pozu, da ti pokažem kako se to radi, pošto ja imam više iskustva. Svega sam 2 dana više trenirao jogu od tebe. Ajde. Ti mi nađi, ja ću da uvorim. Ajde. Brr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 
Aj, malo ti fali. Čega mi malo fali? Koji deo? Nisam ni opružio noge. Kao prvo, ja ne uvo, ovo pipim pre... Šta možeš stisneš? Na sizu. Aj sad, supermenuj se. Aj, evo. Stani. Pa nabaci se na mene, ajde. Ne padaš, držim te, ajde. Aj sad. Ne. Držiš me? Držim. Ne. Digni me. Ajde, digni me. Ajde, ajde. Možda držiš to 20 kila? Ne, mogu. Ajde, možeš. Ajde, 3, 4. Šta je sljedeće na spisku? Penjanje po kamenju. Gde ću naći kamenju u Srbiji, brate? Ajde, na drvo se popnemo. Ajde, sve. Ne mogu dalje. Ne mogu. Fuj, imam rava puno. Fuj. Fuj, fuj, fuj. Ja se dugo nisam penjao na drvo, brate. A ti to možeš dovatiš. Znam, ali nemam šta ću poslije kad dovati. Ne znam. Imaj, gocu, ako padne mi umre. Ajde. Pa što? Čekaj. O! Kako boli krv. Utiču dobro na naš brak, meni nije jasno. Nice. Sad se popetić kad sam prokrvario. Ajde. Ne moraš se popeti, ajde. Šta? Čekaj, nećeš se, ne možeš se popeti? Ne, moraš se popeti. Goco, za naš brak bi sve uradio. Opa! Opa! Šta, sada zaglavio sam nogu? Goco. Ne znam, puće ta mala grana, pazi. Pukaj grana, ja sam umro, slomit ću i nogu glavu. Iskači dole. E sad ovo tehnički su na drvetu. Jesi, da. Noga, noga! Bio sam na drvetu. Joh, kastrirao sam se. Aj, ja. To je problem kad si jako velik. Šta god uradiš, povrediš se. Mislim da best life online može nije najbolja ideja. Ajde mi pitamo ljude s pravim iskustvom. Šta da radimo kao bračni par? Ajde. Znaš kako vam profesionalci sipaju ovako? Živjeli. A sad došli smo do kraja prvog dana braka. Nemoj da ću svi izaći iz klipa, nije još kraj. Te smo da vidimo šta rade drugi bračni parovi. Zvaćemo Peru i Mariju. Oni su naši drugari i oni su isto mladi brak. Mladi bračni par. Mladi brak. Treba nam pomoć, šta da radimo kao bračni par. Šta je da budem bez obraza? Nema, family friendly kan. A pre svega da imate poštovanje, jedan prema drugom, naravno. Razumevanje, pa onda može tek da dođe ljubav. Kako se osjećaš drugačije? Pa osjećam se čudno, zato što se još uvijek osjećam kao da idem u srednju školu. What the fuck? Kao tako u glavi sam tako mlada, a venčala sam se, znaš, pa je malo čudno. Nije ovako u životu kao praktično, nije mi se niš promijenilo, ono, živimo i dalje zajedno, sve isto. Meni je skroz drugačije. Ja se osjećam mnogo bolje i mnogo mi smiješate za ovim ženom. Pa što nosiš kačket? Volim kačketi. Brzo dođe, aj. Dođe vam. Aj, još boš u klipu. Šta bi ti rekao mladim bračnim parovima? Ti si jedan prosječan magarčin od Kine. To jesi ti. A kako se ja osjećam, meni je mnogo bolje. I neko sve ima onako više smisla nekako. Jedna stvar kad je neko u vezi, druga stvar kad je neko u braku. Kontam da sigurno neko ima bolju vezu nego što neko ima bolji brak. Ali nekako taj osjećaj... Ne kontam. Kao, ne mora znači da ti ako si u braku je to nešto... Više specijalno, nekako više za uvek. Stavno taj papir ništa ne menja. Mislim, imamo isto prezime, eto, to je jedino što se promijenilo. You're the real Cassie G now. Thanks. Prste mi, ono jako mi je fidget spinner, stalno ga skinem. Pa ja se ne osjećam kao da sam odrasla. Jesi ti osjećaš? Ti imaš 28 godina. Ja sam ozbiljan čovjek. Ti nisi dete više. Nisi više dete, nemoj da lažiš, jesi. Pa ceo klip sam bio ozbiljan. Opa! Mogu da izbalansiram ovako? Nema pašće. Nema.
Nisam. To će biti loš sign. A šta će biti loš? Znak. Previše ti veruješ u horoskop. Ne, ne, ne!